1-2 akcije, to je taj life i krećemo na aerodrom. Moj brat, najjači, the best man in the world, очень хороший человек. Evo, imamo još nekih 15-20 minuta, tako da imamo avion za nekih 2,5 sata, nadam se da stižemo. Ćao Taškent, ćao Uzbekistan, ćao Taškent, idemo! Sam 15 majica, ovo je nemoguće majke. Ja. Napuštamo Taškent, poštovani gledalci. Sad jedno sam ustao. Znači ja kad ustajem, ne mogu funkcionišem prvo 4 sata, ne znam gde se nalazim. Ovo je stvarno grad iznenađenja, ovaj Taškent, sve čisto, sve lepo. Baš svetski grad, majke. Očekivao sam da je ovdje neki raspad sistema, da će biti dok čovjek ne vidi samo, mnogo je teško davati sud o tome, tako da